da sad odradimo jedno sabiranje pozitivnog i negativnog broja, praktično oduzimanje. Znači imat ćemo faktički 63 minus 123,54, rezultat će biti negativan, znači morat ćemo da ga čupamo iz komplementa. Dobro, da vidimo šta kažu naši algoritmi. Algoritam za prvi postupak kaže predstaviti brojeve u potpunom komplementu u dekadnom sistemu i to predstaviti u BCD-u. Dobro, u dekadnom sistemu nepotpuni komplement ovog broja će da bude svaka cifra oduzeta od 9, a znak će da bude 9 zato što je negativan, a potpuni komplement dobijemo od njega tako što u cifri najmanje težine dodamo 1. Dakle, 9 je za znak, 8, 7, 6, 45. 45 bi bio nepotpuni komplement plus 1, 46. Znači, to je potpuni komplement. Ovde nemamo šta da komplementiramo zato što je pozitivan, samo ćemo da ga poravnamo da ima isti broj cifara. Znači, bit će 0 kao znak, pa 0 da bi se poravnao po broju cifara, 6, 3, 7, 0. To su potpuni komplementi, znači oba sabirka i sada ćemo prvo da ih predstavimo u BCD kodu. Krajnja leva pozicija za znak, znači bit će 1, 0, 0, 1, 9 za minus i onda idemo 8, 7, 6, pa je ovde zarez, 4, 6. Drugi sabirak, pozitivan predznak, pa onda 1, 0 zbog poklapanja cifara, pa šestica, trojka, zarez, sedmica, 0. Dobro, to je bio prvi korak. Šta kaže algoritam? Drugi korak, saberemo ih kao binarne. Dobro. 0, 1, 1, 0, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 1, 0, 1, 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
korigujemo one grupe koje su veće od 1.001 i one grupe koje su izbacile prenos u susednu grupu. Dakle, koje su mnogo veće, jel, od 1.001. Pa da vidimo kakva je situacija. Šta nam je prvo veće od, od 9? Ovo nam je veće od 9. I ovo nam je veće od 9. Neki prenos iz grupe u grupu nemamo ovaj put. Znači, korigujemo ovu dvojicu u sklopu prve korekcije. Znači, bit će 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0. Pa, sad imamo. Ovo je 1, 0, 1, 0, 1, 1, 0, 1, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1. Dobro. Znači, dobili smo zbir nakon prve korekcije. Imamo greškicu jednu koliko vidim. Nakon prve korekcije sledi nam druga korekcija. Gledamo grupe koje su veće od, 9, od 1.001, ali ne zanimaju nas grupe koje su prebacile prenos u susednu grupu. Znači, u drugoj korekciji za njih nas nije briga. Gledamo samo šta je veće od 9 i ovo je veće od 9. Koliko ja vidim, samo ta. Tako da ćemo samo nju i da korigujemo. Korigujemo, pošto je prvi metod, opet sa 0, 1, 1, 0. I vidimo da ćemo ovdje ovo samo pišemo. Ovo je 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, pa je ovdje 0, 1, 0, 1, 1, 0, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1. To je kraj druge korekcije. Druga korekcija, prva iteracija. Znači, da vidimo da li treba ponovo. Da li nam je nešto od ovoga veće od 9? Nije, koliko vidim.
Znači, to je rezultat. E sad, to je rezultat koji je u potpunom komplementu i plus u BCD-u. Znači, prvi korak, čupamo ga iz BCD-a, pa ćemo onda da ga čupamo iz komplementa. Iz BCD-a, kad ga čupamo, dobijemo 9, 9, 4, 0, 1, 6. Ovde je zarez, sve vreme. Ovo je, dakle, potpuni komplement rezultata. Pa onda iz njega čupamo nepotpuni komplement, oduzimamo u cifri najmanje težine, to jest u poziciji najmanje težine oduzimamo 1. Znači bit će 9940,15. To je nepotpuni komplement rezultata. I sad svaku cifru oduzimamo od devetke, pri čemu to ne važi za znak, znak ako je devetka bit će minus. Znači minus 0,59,84. I to nam je rezultat. Kao što vidimo, rezultat je negativan što se uklapa. I to je primer sabiranja u BCD-u prvim metodom kada nam je jedan od sabiraka negativan, odnosno faktički BCD oduzimanje.